Sinoć su nepoznata lica obila prostorije pokreta Dosta je bilo na Vračaru u ulici Maksima Gorkog. Ovo je najnoviji u nizu slučajeva koji postaju sve učestali i prošle sedmice su nam obili prostorije u Rumi. Imali smo napad na naše prostorije u Brankovoj ulici, imali smo takođe obijanje prostorija u Kruševcu. Kao što je javnosti, pretpostavljam, poznato, pokret Dosta je bilo je krenuo u prikupljanje potpisa građana da budu osnivači stranke Dosta je bilo i očigledan sinoćni pokušaj je bio da se provali u prostorije i da se uzmu podaci i uzmu prikupljeni potpisi građana. Na sreću, naši timovi koji rade na prikupljanju potpisa, potpise ne drže u prostorijama, takođe potpisi ne stoje na računaru i štampaču koji je odnet, tako da su građani time zaštićeni, ali očigledno je to bio u stvari pokušaj i zastrašivanja sa jedne strane i sa druge strane prema građanima da pomisle da će možda neki od ovih stvari dopasti u ruke ljudi koji će nastaviti da ih zastrašuju. Imamo veliki niz pretnji na sajtovima, čak i pretnji smrću. Na sajtovima pokreta Dosta je bilo, na društvenim mrežama i to postaje sve učestalije. Očigledno ta politika nasilja koju vodi vladajuća većina ulazi u jednu kulminaciju. Postoji, kako nam se čini, očigledan strah od pokreta i pokušavaju na sve načine da nas spreče da uradimo ovaj posao koji smo krenuli da radimo. Poruka Aleksandru Vučiću i vladajućoj većini da ništa od ovog nas neće sprečiti u nameri da završimo formiranje stranke do kraja meseca, prikupljimo potrebne potpise i da nakon toga na predstojećim izborima mu zadamo udarac nakon koga će praktično pasti sa vlasti. Vidimo da postoji veliki strah vladajuće većine od predstojećih izbora. Istraživanja nam pokazuju da su u velikom padu, da je Aleksandar Vučić i SNS negde na 30% podrške građana i to pokušavaju da sakriju na svaki način nameštenim istraživanjima javnog mnjenja. Podrška pokretu Dosta je bilo je preko 15%. Svi ostali su u padu osim pokreta Dveri koji beleži rast, tako da je to dolazi do velikih promjena na političkoj sceni i mislim da je ovo ono što stoji iza svega što danas i gledamo i slušamo u medijima. Paničan pokušaj Aleksandra Vučića da pronađe neku temu na kojoj će možda uspeti da spase svoje izbore. Ima ozbiljan problem i u samoj stranci, veliki raskol sa Nikolićem koji je ucenio Vučića time što mu je rekao da ako se Vučić kandiduje za predsednika, da Nikolić očekuje da bude premijer i da bude predsednik stranke, odnosno da Vučić uradi isto ono što je uradio Nikolić kada je postao predsednik Republike, a to je da podnese ostavku na mesto predsednika stranke. Ovaj raskol je veliki i to je i glavni razlog zašto ovoliko dugo čekamo na to da SNS predstavi svog kandidata i zašto toliko dugo čekamo da dobijemo informaciju da li će biti parlamentarnih izbora. Znači, sve je u kontekstu velikog pada rejtinga SNS-a. Da ponovim, ova atmosfera strah koja već dugo godina nije viđena u Srbiju, koju SNS očigledno povećava, nas neće sprečiti, ovo obijanje prostorija nas neće sprečiti da uradimo ono što je potrebno, a to je da registrujemo stranku koja će na narednim izborima uspeti da pobedi Aleksandra Vučića. Ako imate neka pitanja, izvolite. Da, obratili smo se policiji, izašli su na teren, ne samo sada na Vračaru za ovo sinoć, nego i u Rumi prošle sedmice, i u Kruševcu, i u Brankovoj ulici kad smo imali napad, i povodom svih pretnji koje dobijamo preko društvenih mreža, međutim, to se završi na tome, odnosno policija izađe na teren, napravi zapisnik i posle toga se ništa ne desi. Ono što... Ja ne mogu da kažem, samo znam da je to jeste posao policije, ali moram da vam kažem da nakon onoga što se desilo u Savamali, načina koji je uticano na policiju da ignoriše pozive građana dok su bili praktično pritvarani na ulici, ja ne znam kako mogu sad da očekujem da će se drugačije ponašati u ovom slučaju, da će pronaći partijske drugove ministra policije. Znači, očekivanje nisu velika, ali pritisak ćemo praviti, pošto policija bi morala da bude nezavisna institucija sistema koja radi u interesu građana i čuva javni red i mir. Drugi deo je, tražili smo takođe da se pogledaju kamere, međutim to, recimo, kao u slučaju napada na Ivana Ninića, koji je član pokreta Dosta je bilo, pa napada na Miroslava Milenović, ništa od tih stvari nije urađeno kako treba. Tako da imamo sumnje, ali nastavit ćemo sa pritiskom.
Mi smo to objavili još pre više od mesec dana i kod te odluke glavnog odbora stojimo. Mislimo da svako izjašnjavanje pre nego što Aleksandar Vučić kaže i da li izlazimo na parlamentarne izbore i komu je kandidat, je u stvari u njegovom interesu da zna tačno raspored igrača, ne bi li mogao da donese najbolju odluku po sebe. Zbog toga se nećemo izjašnjavati. Mi jako dobro znamo i šta hoćemo da uradimo i kako to nameravamo da uradimo. Međutim, na ovim izborima nam nije cilj da pošaljemo poruku, nego da pobedimo na izborima. I nećemo nikakve autogolove davati i ishitrene poteze povlačiti samo zato što bi neko voleo, pre svega Aleksandar Vučić, da unapred zna koji raspored opozicije pred ove izbore. Hvala vam.